Salon nameštaja Džepeto ponovo u Pančevu, na novoj lokaciji u centru grada, u ulici Žarka Zrenjanina broj 2. Na 300 kvadratnih metara u ponudi je kvaliteta nameštaja za svačiji ukus i za svaki dom. Pored modernih komada, za ljubitelje klasike Džepeto nudi i svoj prepoznatljiv dizajn. Ono što nudimo jeste neki prostor od nekih 300 kvadrata koji smo opremili nameštaj. Nismo imali puno prostora da ubacimo sav nameštaj koji imamo u ponudi, ali smo se trudili da odaberemo nešto što znamo da će odgovarati našim sugrađanima. Imamo nešto iz uvoza, imamo neke dobavljače koji su iz Srbije i imamo dosta toga što je naša lična proizvodnja. Trudimo se da uvek bude nešto novo i moderno, a opet smo zadržali neke standardne modele nameštaja koje znamo da naši kupci vole i koji nam stvarno dobro idu. Kupci nameštaja Džepeto mogu i sami da izaberu kako će izgledati njihova dnevna garnitura, trpezarijski sto ili krevet za odmor. Svaki komad nameštaja mi generalno ovdje imamo sve štof karte, imamo modele, to jest boje drveta koje dolaze u obzir, tako da naši kupci, ako nešto nemamo izloženo u salonu, mogu da vide sliku, da odaberu boju drveta i štof. U novom lokalu salona Džepeto odlučili su da prošire asortiman. Pored nameštaja izuzetnog kvaliteta, tu se mogu naći i tapete, štofovi, zavese, domaće proizvodnje, ali i iz uvoza. Zaista se trudimo, onako već vremenom smo nekako iskristalisali ono što je dobro i ono što nije. Zadržali smo to što je dobro. Zaista se trudimo da nam nameštaj bude od punog drveta. Koristimo zaista kvalitetne štofove iz uvoza i također ono što je novo trenutno u ovom salonu, nešto što tek počinjemo da radimo, jeste prodaja štofova. Imaćemo veliki izbor štofova, zavesa, tapeta, nekih roloa. Tako da to je sve nešto iz uvoza, Turska, Italija, Nemačka i zaista je visok kvalitet. Volili bi da nas svi posete, da vide eto šta mi to ovde imamo, tako da eto polako proširujemo asortiman da možemo da opremimo cijelo domaćinstvo. Novi salon Džepeto u Pančevu nalazi se u ulici Žarka Zrenjanina broj 2. Otvoren je svakog radnog dana od 9 do 20 sati i subotom od 9 do 19 sati. Svojim kupcima, pored odličnog kvaliteta, nudi i dobre mogućnosti za kupovinu. Salon Džepeto, mesto gde može da se opremi cijelo domaćinstvo.